vas u Amazon, u srcu Banata. Tamo gde caruju ptice, u Carsku baru. Da, gde su Begej i Tamiš i gde su snimale najveće hollywoodske zvezde onog vremena. Audrey Hepburn, Silvana Manjano i mnoge druge. Da, otkrićemo vam sjajne starinske recepte. Vodit ćemo vas i da vidite kako izgleda najveće slano jezero u Srbiji i šta leči lekovito belo blato o kome je pisao i veliki Milorad Pavić. Krenimo! Nalazimo se na mestu gde kažu nekada Begej begao. U stvari, ovo je zlato koje ima Vojvodina, odnosno Srbija, Carska bara. Kako je puto Carska bara prvo dobila ime? Carska bara dobila ime, celo naziv Carske bare je vezano za ime Jermine Lazara Lukača iz dvorac Kaštelu Ečki. Jer on je 1791. godine kupio na licitaciju Beč ovaj deo Banata i onda je njegov naslednik Agošto napravio dvorac Kaštelu Ečki 1820. ga završio i 29. augusta je napravio veliki bal, pa je tu jedan grof Esterhazy, poznati tadašnji veliki mecena umetnosti, dodao tadašnjeg wunderkinda, malog devetogodišnjeg Franz Lista, koji je svirao na tom otvaranju Kaštela 1820. 29. augusta. I od tada su često dolazili da baluje poznate ličnosti iz Austrougarske carevine. Po njima je dobila naziv Carska bara po princu Rudolfu, austrougarskom prestolonasledniku Franz Ferdinandu. Zerat je u stvari poznat po pticama, jer ima 250 vrsta ptica po zadnjem ornitomonitoringu Zavoda za zaštitu prirode. Sve čaplje koje postoje, svih 10 vrsta, jedino su u ovom rezervatu i nigde više u Evropi. A zbog? Zbog ribnjaka Ečka. Jer ribnjak Ečka je najveći ribnjak po površini Evropi, na obodu rezervata. Svi putevi hrane vode baš na ribnjak Ečku. Pa tako i putevi čaplje, kormorana, vodomara, putevi i vidri. Ovde ima oko 100 vidri, a vidri su indikator da je voda vode potpuno čista, apsolutno čista. Jedno što je zamuljana, što je normalno za bare i za močvare, apsolutno je hemijski čista, zato imaju oko 100 vidri. 4726 hektara je površina. A ova mrtvaja, koja je jedna od 4 bitna segmenta Carske bare, duga 10 km, jer Carska bara se sastoji pored ove mrtvaje starog Begeja, kojim plovimo, ima i 3 bare, 3 močvare. Sa moje desne strane, naše desne strane, sada močvara Tiganjica. Pa onda još južnije sad plovimo ka jugu, prema Perlezu, prema Beogradu. Sad opet sa leve strane odavde, ako tako gledamo, je Perlezska bara i sa desne strane Carska bara, po kojoj rezervat dobijeme. Te 3 bare i ova mrtva je stari Begej sačinjavaju rezervat površine 4726 hektara. Ovo mi zovemo Amazonija, u srcu Banata staza koja vodi kroz ovaj rezervat, mi zovemo, to je staza, uvek kažem, dobro došli u džunglu Carske bare. A koja je dubina? Dubina ovde, uvek kažem i gostima kada dolaze da plove, pojasa za spasavanje nemoj da tražite, jer i da hoćemo da potonemo, mi nemamo gde da potonemo, dubina vode je negde 60 cm. Ali dubina mulja ovde konkretno na ovom delu, 2,5 metra. Znači najgore šta može da nam se desi, to je da se zaglavimo. A kad se zaglavimo, znamo šta radimo, tako izađemo napolje, svi pa guramo da odglavimo, što se verujem neće desiti, jer kapetan Mirko koji vozi, on je preiskusni kapetan. Znači, ja puno sam adekvatno obučena. Da, i puno puta je plovila kroz ove, kao što vidimo sada. Pogledajte, molim vas, ove nemirne uzburkane vode ovog rezervata. Tako da mi uvek lepo napravimo kruz, jedno od nekih sat i po vremena, tako je, pa da svi drhtimo od straha. Ide nam zima. Jel se nekad zaledi ovo? Ovo se zaledi, da. I kako to izgleda? Ali jedan deo bare, recimo, se nikada ne zaledi. A ne zaledi se zbog toga što oko 30.000 divljih gusaka iz Sibira dolazi ovde pred zimu i ovde provode celu zimu. I ta velika jata gusaka non stop su aktivno udaraju krilima po površini vode i ne dozvoljavaju da se zaledi Carska bara. Da li ste znali da naša zemlja, tačnije Zrenjanin, ima jedno od najaktivnijih brodogradilišta u Evropi? Ovde je proizveden nedavno i porinut najveći tanker za rečnu plovidbu na svetu. Ovo brodogradilište na kome se nalazimo sada, naša kompanija Rubicon Shipping Company kupila je 2019. godine iz tečaja i ovde su u toku remonti. Sa sigurnošću u ovom momentu možemo tvrditi naše brodogradilište. Brodogradilište je Begej Shipyard Group sa dve lokacije. Lokacijom u Zrenjaninu i ovde u Perlezu je brodogradilište sa najvećim proizvodnim kapacitetima u ovom delu Evrope. U tome u prilog naravno ide i činjenica da smo nedavno porinuli
najveći rečni hemikal tanker za naftnu kompaniju Shell. Njegova dužina bila je 135 metara, sad to je objekat koji je duži od jednog fudbalskog terena. Njegova tonaža je bila 855 tona, kapacitet nosivosti preko 4300 kubika. On je, naravno, Tisom preko sistema kanala Dunav-Rajna-Majna došao do Rotterdama, tamo se dalje opremao i sada je u time charteru nafte kompanije Shell. I koliko je bilo vremena potrebno da se napravi? Je to čudo rečno? To je bio veliki projekat, izazov koji smo mi završili u roku. Rok je bio 10 meseci i gotovo svakodnevno, naravno aktivno, 160 naših radnika radilo je na izgradnji tog plovnog objekta. Ono što je još važnije, kompletna radna snaga je iz Zrenjanina i okoline, dakle mi ne uvozimo radnike praktično iz nekih inostranih zemalja, već smo vratili ljude koji su nekada bili deo brodogradnje i Zrenjanina kao grada koji je bio lider u ovoj oblasti. Ali ono što mi svakako volimo da ističemo i da sa ponosom kažemo jeste da je ovo jedna od uspešnijih Greenfield investicija. Dakle, mi smo udahnuli život firmi koja je bila u stečaju i više od 100 radnika koji su bili na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje vratili. Slaviša, sad ćete upoznati sa čovekom koji ovde radi više od 40 godina, skoro pola veka. Ajde. Nenade, srećan rad, dobar dan. Hvala. Ovo je pramac, je li pramac, tako? Tako je. Da, šta se sad sa njim ovde radi? Tu se radi montaža, izgradnja, montaža i zavarivanje. I posle se nosi na montažu napolje na licu mesta. A je li ovo težak posao? Pa s obzirom i težak i lak, tako kad se uzme u obzir. Šta je najteže? Najteže? Najteže, nam ovde ništa nije teško. A znate šta Slaviša kaže? Kaže, znaš li ti da ovaj jedan zavarivač može da zaradi do nekoliko hiljada evra mesečno? Znači, ovo je vrlo unosan posao. Pa jeste, na današnjem tržištu varioci su mnogo traženi i mnogo su plaćeni. Stvarno grad velikana. Znaš da, evo vidiš, oni imaju i svoj park. Karađorđev park je ugostio ovde čak 15 velikana koji imaju neku vezu sa Zrenjaninom. Ovde su njihove biste. Da, tu su se našli velikani iz svih oblasti, pošto je Zrenjanin grad sporta. To je Vilmo Šloci, jedan od osnivača košarke Jugoslavije i Srbije i tako dalje. Pa onda ima Lauka Gustav, pa ima Uroš Predić, pa je tu glumac Toša Jovanović, kome se zove opozorište, ima Konstantin Daniel, pa ima velikih kompozitora i, naravno, najveći među njima, naučnik. Mihajlo Pupin. E tako. Sad imam čast da najavim junaka srpskog sporta. Čoveka zbog koga smo se smejali, plakali, idola našeg vremena, jednog od najtrofejnijih i najboljih odbojkaša svih vremena, Vanju Grbića. Hvala ti, Vanja, što si izdvojio vreme za nas. Šta je to u jednoj generaciji pa se spoji? Da jedan sport koji je do tada nije bio
fudbal, nije bila košarka, da ga tako uvede u eksploziju. Mi smo napravili što smo napravili, osvojili smo olimpijadu, došli smo ovde, haos olimpijski šampioni itd. itd. I onda dođem u Rim, koji je za mene najlepši grad na svetu, gde ljudi me i dan danas izuzetno cene, tamo smo osvojili tituli, šta ti ja znam. Znači, nakon osvajanja olimpijskih igara, nakon osvojene titule u Rimu, ja sam otišao u italijansku kvesturu i seo sa svim strancima i čekao 4,5 sata da dobijem radnu dozvolu. Samo si u svojoj zemlji građanin prvog reda. Kako god bilo, tamo si stranac. Ja sam igrao u inostranstvu 92. I to što sam prolazio u inostranstvu, to što sam doživljavao u inostranstvu, to nije, ne bi ni pas maslo. Vređanja, katastrofa. I upravo ta želja za reakcijom da pokažemo da mi nismo takvi, da je naš narod zaslužio da ima poštovanje i tako dalje i tako dalje, uspeli smo da pretočimo onome što je bila igra na terenu. I upravo ta energija je bila ona koja nas je okupljala i koja nas je vodila ka zajedničkom cilju. Znači, nema boli, nema umora, nema ovo, nema ono, radimo po teškoći, katastrofa. I tako smo upravo došli do prve medalje 95. 96. Dejanu se, nažalost, desila tragedija, on je sa pola turnira se vratio nazad. Ali mislim i da je ostao, napravili bi apsolutno isti uspeh. Šta odlikuje dobrog trenera? Trener mora da bude pedagog. Postoje dve vrste trenera. Jedno su treneri menadžeri, to su oni koji se bave sa gotovim igračima i oni se bave samo procesom upravljanja. Trener stvaralac je neko ko se bavi i poznaje osnovne principe odrastanja i osnovne principe pedagogije. Vi uzmete ovako, 99% dece koja vam dođu neće biti vrhunski sportisti. Ali njihova maturacija kroz sport, njihovo sazrevanje, jeste ono što će njih definisati kao zdrave prave ljude. Sport treba da bude upravo ta igračka koja će pomoći deci da postanu pravi. Šta je to u ovom podneblju pa rađa takve talente? Vidi, spremao sam se za ovo tvoje pitanje od Beograda do ovde. I jesi smislio nešto? Genom nije, voda nije i tako dalje i tako dalje. Uvek kažem i uvek ispričam ovu priču koja poprilično objašnja ono što je mentalitet ljudi koji u kleku razmišljaju, što objašnjava generalno taj fenomen. Vratili smo se iz Sidneja. Legli smo da spavamo, probudili se ujutru, ja izlazim, još uvek bunova, naravno, nikakav. I Borazar koji u tom trenutku ima 14 godina, drži loptu ispod pazuha i kaže, baby, super je to tvoja zlatna, ajde na šipku. Šipka je u stvari šipka za trešanje tepiha ispred garaže, gde smo Borazar i ja igrali 1-1. Šta to znači? Nije bitno, majstore, šta si ti uradio juče, već ono što ćeš da uradiš danas i sutra. Život je konstantno dokazivanje svakoga dana i svakodnevno savlađivanje problema. Ako želiš da ostaneš na vrhuncu, moraš da razmišljaš na taj način. Klek je selo u blizini grada Zrenjanina u Srednjobanatskom okrugu. Klek je poznati kao olimpijsko selo, kako su ga prozvali mediji. Klečani su do sada osvojili 5 medalja na olimpijskim igrama i razne druge sportske trofeje. Statistički gledano, ako podelite broj stanovnika mesta sa brojem medalja osvojenih na olimpijskim igrama, najveću šansu da osvojite medalju na olimpijadi imate ako ste rođeni baš u Kleku. Pogotovo ako ste poreklom od onih Klečana, čiji su preci Srbi doseljeni iz istočne Hercegovine, odmah posle Drugog svetskog rata. Poznati sportisti iz Kleka su proslavljeni košarkaš Dejan Bodiroga, odbojkaši braća Grbići i drugi. Mnogo vremena pre njih, 70. godina, slavu Kleka u tadašnjoj Jugoslaviji je pronela ženska odbojkaška reprezentacija iz Kleka, koja je porazila mnoge poznate odbojkaške timove u tadašnjoj državi. U selu Klek živi 2394 punoletna stanovnika, a prosečna starost stanovništva iznosi 38,9 godina.
Htio sam nešto da odsviram, ali nema žice, samo tri. Ma nema ni veze, pusti sad to, nego da te ja pitam nešto. Dobro, ti glumiš u serijama, ali jel voliš ti da gledaš serije? Pa voleo sam, nego dosta igram, pa onda sad manje, a ti? Ja obožavam. I znaš šta, volim pre svega strane. Viš, stan, a koju? Da. E, da pogodiš, ajde. Ovako. Dobro, jedna reč. Strana. Sividom. Slavke, Sividom, da su dve reči, nema da zezaš. Ajde, biš, ali lepo. Ajde, ponovno. Jedna reč. Strana sedi. Pa pomozi mi malo. Evo, sve što pomozi. Znam. Prijatelj. Bravo! Jennifer Aniston. Jeste! E, ja tu seriju obožam. A sad se nalazim u kafiću u Zrenjaninu koji se zove Central Perk i to je u stvari replika onog, sećaš se kafića gde su prijatelji sedeli, zamisli? Znam. Da. Pa zanimljivo. A mi sad sedimo. Pa da. Pa da. Eto. Nije loš. Došli smo da obiđemo najveću stranu investiciju u Vojvodini, fabriku guma Shandong Linglong i da vidimo kako teku radovi, koje je interesovanje za zapošljavanje u ovoj firmi i koji je značaj ove investicije za našu zemlju uopšte. Linglong sam po sebi je posebna investicija, ne samo u Srbiji, pogotovo u Zrenjaninu, nego čak i u Evropi. On se prostire na 1.000.000 m2 i finansijski je negde blizu $1.000.000.000. Potpuno menja ekonomsku sliku grada i daje poseban posticaj zato što zapošljavamo nove ljude, dolaze nam novi, mladi, kvalitetni ljudi, ne samo iz Zrenjanina, nego dolaze sa strane, traže svoj posao ovde, osnivaju svoje porodice, kupuju stanove i na sam taj način Zrenjanin se proširuje i demografski ima pozitivnu sliku, iako je bio dugogodišnji trend da nam ljudi mladi odlaze iz Zrenjanina. Taj gigant ipak, koliko god ima priče ovakvih i onakvih, brine o ekologiji. I čujem da je bila velika akcija za sadnje drveća po Zrenjaninu okolini i pošumljavanje? Naravno, Linglong je izuzetno zainteresovan da unapredi sredinu u kojoj oni posluju. Što znamo iz prethodnih iskustava, iako smo slušali raznorazne oprečne priče o tome, mi smo vršili posjet u Linglongovim fabrikama u Kini i na Tajlandu. Oni su jako puno uradili za samu ekologiju, mnogo se bave ozelenjavanjem površina, pozitivnim učešćem u celom tom događaju oko ozelenjavanja, rada sa decom, upoznavanja sa svojom tehnologijom, da bi svi dobili svest o tome kako oni funkcionišu i kako rade. Kad možemo da očekujemo da se ovde proizvedu prve gume? Pa zbog cele ove situacije koja je bila sa koronom, samo to dopremanje opreme malo kasnije, trebalo je početkom sledeće godine, to znači 1. januara 2022. godine, da oni zvanično počnu tu neku proizvodnju. To će sada malo kasniti, ali probni rad će krenuti u novembru i decembru. Koliko radnika će zaposliti? U toj prvoj fazi biće oko 1200 do 1500 radnika. Nama isto jako značajno zato što će ovde se otvoriti R&D, Research and Development Center Linglonga za razvoj novih guma, što će onda opet imati potrebu za visoko obrazovanom stručnim licima i to će sve pretežno biti Srbi, da kažemo. Ono što je glavni benefit indirektni ovoga je taj da će nam se izgraditi autoput koji će put Beograd, Zrenjanin, Zrenjanin, Novi Sad, koji će nas dodatno približiti velikim centrima Novom Sadu i Beogradu, dodatno će olakšati kretanje i transport robe. Postaćemo dodatno zanimljiviji svim budućim investitorima i lako ćemo se pozicionirati na tu mapu investicija i potencijalnih lokacija. Nina, zdravo. Vidi kako je slatak kuca. Jao, pa ti znaš da ja uvek nama nađem neko društvance prigodno. Jeste. A reci ti meni jednu stvar. Jesi ti čula za selo Perlez? Čula.
Pa bila više puta, ali pamtim jednom kad sam bila u jednom vojvođanskom salašu, jela sam najlepšu guščiju supu sa knedlama. A to nisam ni sumnjao da si probala. Ali osim toga, Perle zaokružuju tri reke. Odatle je i narodni heroj Pavle Pap, ali i čuveni ikonopisac Arsenije Teodorović. A osim toga, Crnjanski kaže da mu je u Londonu jedino nedostajao pogled sa Titelskog brega. E, i kad smo već kod Arsenija Teodorovića, on je iz Perleza, onda Uroš Predić je tu iz okolnog Orlovata, pa znaš, bili smo u Idvoru gde je rođen Mihajlo Pupin. U stvari, ta duhovna transverzala ne nastaje slučajno. I kad smo već pomenuli Uroša Predića, znaš, ovde ima jedna divna crkva u centru Perleza, Uspenska crkva, nju je oslikao Uroš Predić. A slušaj, legenda kaže ovako, Urošu Prediću kada su ponudili taj posao nije bio baš oduševljen i on je hteo, kako klinci kažu, da ih otkači i dao im je veliku cenu. Međutim, Perležani su to prihvatili. Tako je Uspenska živopisna crkva ušla u mnoge svetske monografije. E, vidiš, to nisam znao, ali znam recimo da je ovde, kad smo već kod duhovnosti, sniman film Rat i mir. Znam da ga je režirao Sergej Bondarčuk, 1956. To je glumilo Step i tako dalje. Onda ovde je snimao Henry Ford, Audrey Hepburn, Vittorio Gassma, mnogi veliki glumci, sve svjetske zvijezde, ali i čuvena Ana Magnani. To je bio pojam lepote, snimala je čuveni film Oluju i mnogi drugi filmovi su ovde snimani. Pa ti si filmski čovjek, zato sve to znaš. Jeste, ali ti si geografičarka i pamtiš tako dobro imena da ja ne mogu da vjerujem. Te Teodor, te Arsenije, te, ja to nikad ne zapamtim. Maja i Vesna Janković, jedna je Došen, jedna je Rakita, dodala smo. Dodala. A i preduzeće je DOO Janković, to nekako svoje dodaci. Čim se bavi firma? Firma se bavi ratarskom proizvodnjom dugo, već preko 30 godina. Naš otac je započeo, kad je on preminuo, mi smo sele i razmišljale da znamo, ne znamo i nastavile i uspešno to traje već 15 godina bez tata. Dobro, blago oču sa takvim čerkama. Ima li naslednika koji bi nešto ovdje nastavili, pokrenuli? Hvala Bogu, imamo. Evo, već nam je jedan stasao. Ja se živio u Novom Sadu i studirao i srednju školu i privuklo me selo i vratio sam se nazad, osjećao sam se mnogo prijatnije i lepše i bolje i zdravije okolina i sve, tako da nikad ne bi prodao selo i da se vratim da živim u gradu. Ljudi nisu svesni koja je to uživancija kad ti odeš sam na njivu, da se opustiš, da budeš sam sa sobom. Opet su to veoma skupe, jake mašine. Ko je malo zainteresovan u mehaniku, bit će mu jako drago da bude deo toga. Koliko najviše ljudi bude uposleno kada se radi, kad je sezona? Evo, jer se sad pšenica sad? Jeste, sve. Sad je seta pšenice, kombiniranje kukuruza i tako sad ima najviše poslova. Sve radimo, nas šest radi sve. Pa mi imamo našu proizvodnju i kooperaciju. To bude imamo oko 6000 tona pšenice, oko 3500 tona suncokreta i kukuruza, zavisi od prinosa, od 6000 tona do 10000 tona. I sve se to proda? Pa da, da, no. To je već, radimo samo sa stabilnim firmama i tako. Ovo je najnoviji traktor, 2 godine je star i iza njega je žitna selica za direktnu setvu. Traktor ima i autopilot i sve, tako da ovo je vrhunac tehnologije trenutno. Tako reći, sam sebe vozi, tako je, ti samo sediš i I uživaš. Kad bi znali ljudi koliko koštaju mašine i kako to, svi bi se vratili u selo i želeli bi se baviti poljoprivredom. Posebno devojke. Kad bi znale da momci koji ovo imaju su u stvari vrlo svi uspešni. Svi bi se motali oko nas. Moglo bi se reći da vi hranite Zrenjanin na neki način i okolinu. Jesi li u pravu? Jes, pa recimo, može se reći. A nalazimo se u selu koje ima 4000 stanovnika. Ili ima ovdje mladih ljudi, se vraćaju? Tako je, ljudi se vraćaju i ljudi koji dolaze, koji su prvi put ovdje, moji prijatelji neki i tako dalje, svi se oduševe i svi žele da kupe neku kuću ili neku imanje, da imaju neki svoj deo zemlje, svi se oduševe.
Čak i život za mlade je jako dobar jer su nam tu četiri velika grada u blizini, Zrenjanin, Pančevo, Beograd i Novi Sad. Mi smo u suštini u centru trougla i ljudi mogu ovde da žive i da rade tamo. Idemo da obiđemo Perlas. Ajde, idemo. Luka, ti ovo znaš da voziš, jel' tako? Naravno. Bezbedni smo. E, ja bih voljela iz ove perspektive da vidim Perlas, kažu da je mnogo lepo mesto. Može, evo, idemo malo se provozamo. Ajmo. Vidimo se uskoro. Ćao! Carstvo životinja, zdravog vazduha, zdrave hrane. Evo, svi hoće kod nas, ne znam da li to primećujete, svi smo tu i mnogo nam je lepo na Salašu Luiza. Vidi se da je rađeno sve sa puno ljubavi i da ovde svi žive u slozi. Jel tako, Rado? Pa trudimo se, tako je. Mislim da se ta energija i oseti. Upravo po ovim umiljatim životinjama koje jedva čekaju i raduju se društvu. Ovde se vidi da je trebalo mnogo rada i truda. Koliko dugo postoji ovaj Salaš? Od 2008. godine, kako smo sudbinski krenuli sa Salašem. Selo je bilo raseljeno ovo od poplave. Priča je krenula od stare komšijske kuće koja se urušila. Pa eto, stigli smo posle 10 godina do ove slike. Da. I vas zovu Luiza. Jeste. Jeste vi Rada ili Luiza? Ja sam Radmila, ali u zadnjih 10 godina iznenadim se kad me neko oslovi mojim ličnim imenom jer sam uglavnom Luiza. Glavna naša, znači zaštitni znak našeg Salaša postale su mangulice. Pre 10 godina bilo ih je svega 4. A danas je to od 50 do 100 komada farma izrasla. Ili to kupovali ili ne, su ne, ne, se razmnožavali? Jeste. Ovde dolaze ljudi koji su čak i bolesni i deca kojima je pomoć potrebna da nabavljaju slaninu od mangulice koja je izuzetno masna. Šta ste vi saznali o tome? Koliko je lekovita ta masna? Pa godinama traje i sve veća je potražnja za tim, za slaninom i za mašću. Iskreno, kad sam se prvi puta srela sa bolesnim detetom, nije mi bilo sve jedno i moja savest, verujte, jedna, dva, tri dana nisam imala mira. Zapravo sam se ja obratila lekaru da mi obrazloži u čemu je stvar i u čemu je poenta, gde sam dobila, mislim, koliko mogu ja da shvatim i da objasnim ljudima zašto je to zdravo. Zdravo je iz razloga da uzgajate tu životinju na prirodan način sa zdravom hranom, bez forsiranja. Znači, potrebne su neke, to su trogodišnjaci što mi ovo prerađujemo. Pre toga nemate šta da radite. Vi to nama danas lepo spremili. Zaštitni znak ovoga Salaša jeste upravo gulaš od mangulice, pa imat ćete čast eto, i da ga probate danas kako izgleda i kakvog je ukusa. Šta je tajna? Kažu da je to gulaš za svadbe i sahrane. Pa specifičan je, jeste. I ovo je gulaš čobanac koji se sprema samo u ovome podnevlju sa krompirom i od 4 do 5 sati krčkanja. Pored toga, vi ste uložili očigledno u ovo imanje
mnogo i vremena, truda, ljubavi, pa ako hoćete i novca. Jel vi štedite? Koliko je važno štediti u životu? Važno je, naravno. Uvek postoje crni dani. Crni dani, da. Tako je. Ovde, vaši, nema šanse da su crni. Svi su zeleni i sve je tako raspevano i divno. A vi, dragi gledaoci, štedite u državnoj banci Poštanska štedionica, koja ove godine proslavlja 100 godina od osnivanja. Selo je bogatstvo. Bogatstvo ove zemlje, bogatstvo Vojvodine, bogatstvo Srbije. Ne samo po broju stanovnika, jer to je ipak jedno veliko selo sa 1300 duša, nego i sa 14 nacija. Koje sve nacije ovde žive? Za vreme stare Jugoslavije imali smo čak 27 nacija. Sad je ostalo na 14. Pretežno su tu Slovaci, Mađari, Bugari, imamo tu Palćane, Bugare koji su katolici za razliku od Bugara, koji su u Bugarskoj, od Roma, Crnogoraca. Oni svi žive u slozi, znači zajedno mešaju se kulture, svačije običaje ispoštuje, da li su to slave neke, da li su to neki sveci, božići, uskrsi. A vi ste kao predsjednik mesne zajednice volonter. Da. Ali volonter zbog toga što ste jedan veliki radnik, vaš ribnjak je na 15 hektara se prostire, imate šarana 40 tona godišnje. E sad, taj šaran ide svuda po Vojvodini i po Srbiji, ili tako? Da, i po Srbiji. Uglavnom dolazi iz Loznice, Smedereva da kupuju tog šarana i gore na sever, Bačke i tamo ga nosimo. Imamo ukus tog šarana, nije zagađeno tlo ovde, okruženi smo s vodama. Znači, Belo Blato je okruženo sa Tisom, starim Begejom, Carskom barom. Je li ovo put kojim treba da idemo i da li je ovo način da se pokaže Srbija na najbolji mogući način? Ja mislim da jeste. Zadnjih godina smo suočeni sa tim nekim migracijama stanovništva. Ljudi odlaze, dolaze, neki odlaze iz velikih gradova nam dolaze. Ali ja mislim da je ovo način i da je, pogotovo sa što kažete u vreme korone, da opet taj neki zdrav način života, da će ponovo da se vrati u trend. Orlovat je jedno od najstarijih naselja u Banatu. Pominje se još 1471. godine. Na današnjoj lokaciji nalazi se od 1697. a osnovali su ga Srbi iz Sent Andreje i seljani starog Orlovata. Godine 1773. selo ulazi u područje vojne granice i ima 101 kućni broj. Potomci tih familija i danas čine većinu stanovnika. Orlovat je rodno mesto jednog od najvećih srpskih slikara, Uroša Predića, koji je dobar deo svog života proveo ovde, gde je i sahranjen u porodičnoj grobnici na seoskom groblju. Ovo mesto ima i dugu sportsku tradiciju. Prva fudbalska utakmica odigrana je daleke 1925. godine. Odavde je i naš proslavljeni fudbaler Duško Tošić krenuo da gradi svoju karijeru. Orlovat je u prošlosti imao i Sokolsko društvo, fudbalske, rukometne, košarkaške, karate klubove, a danas ima lep sportski centar i uređene terene. Mama,
Ja sam Slaviša. A ti? Mateo. Mateo, a ti? Dunja. Dunja. I koliko imaš godina, Mateo? 5. Samo? A veliki tako momak. A Dunja? 9. Dunja, koliko godina već igraš? Pa sad će 2. Već? A ti, Mateo, kad si počeo? Pre jedno koliko? Godinu. Jesi najmlađi ovdje od svih? A jel voliš da igraš? Da. A šta najviše voliš da igraš? Cigančicu. Cigančicu? A to taj šešir zbog toga? Dobro, kako se slažete sa ovim starima? Super. Jel slušate? Da. Da. Mateja, ti slušaš sve. A imaš te pametne oči, Mateja, reci mi, kao da si ono već džak i tako dalje, a nisi još. Reci mi, je li ima niko mlađi od tebe ovdje? Nema niko. Ti si najmlađi. Dunja, je li najmlađi ono? Da. A Dunja, imaš brat ili sestru? Sestru. A ti, Mateja? Brata. Koliki je on? On ima isto kao i Dunja. 9 godina. Je li igra on isto? Ne. Samo ti? Da. Pa bravo. 3, 4, sad! A kako je u kudu pionir? Odlično. Pokaži to glasnije. Odlično. Odlično? Kako je tebe? Super. Tebi još bolje. Vidimo super, tebi odlično. A dobro, koliko godina već igrate? 15. A ti? 10. Jel putujete sa kudom? Da. Dobro, aj sad korona, zanemarimo to, nego pa da. Prije toga. Da, da, putovali smo. Je li lijepo? Kako nije. A jel ovi stari muštraju koliko svuda, ono, starima moraš da nosiš kofere? Pa da. Gdje je najdalje gdje ste bili? Krim. Krim? Tako je. Rusija. Je li ovo popunjavanje slobodnog vremena ili način života? Šta ti misliš? Način života. A ti? Način života. Pa folklor jednostavno to pružati da ti bude dobro i lepo i kad tebi nije. Ali ti znaš da folkloristi jedini imaju uz ove baletske pjevače beneficirani radni staž, kao policajci i vojska? Da. Znaš? Znam. A znaš zbog čega? Ne. Pa kako nisi osjetila non stop, tancujete nešto, igrate, kako to? Rekli smo da ćemo vas voditi na najveće slano jezero u Srbiji, a u stvari blagodeti tog jezera i prirodno najveće bogatstvo koje mi imamo možete videti i doživeti ovdje u Banji Rusanda. Banja Rusanda je jedinstvena po lekovitom blatu ili kako mi stručno kažemo peluidu, najjednostavnije je tako blato. Znači, upotrebljavamo ga više od 150 godina u lečenju. Samo blato se upotrebljava pre svega u lečenju degenerativnog reumatizma. Znači, kada kažemo degenerativni reumatizam, pre svega mislimo na oštećenu hrskavicu. Znači, ili kako se ono u narodu kaže, istrošena hrskavica, kolena, kuka ili bilo kog zgloba našeg tela. Znači, efekti koje postižemo u lečenju reumatoloških oboljenja su zaista
izuzetni. Osim toga, pored lečenja reumatoloških pacijenata, znači blato se može koristiti i za lečenje neuroloških. Kada kažemo neuroloških, mislimo na polineuropatije i znači promjene na sanje. Jeste, a osim toga i izuzetno je za lečenje psorijaze. Pritom, napomenem, psorijaza se ne može u potpunosti izlečiti, ali efekti koje postižemo u primjeni blata kod takvih, da kažem, pacijenata su isto izuzetni. Mi još uvek na tradicionalni način vadimo blato iz jezera ručno i vraćamo ga nazad jer je to zaista prirodni resurs. Mi se nalazimo inače u parku prirode, zaštićenom području druge kategorije. I znači prosto ga moramo čuvati i da bi se na kraju krajeva obnovilo. Znači mi smo, da slobodno mogu da kažem, znači jedina banja u svetu koja ima tako prirodno lekovito blato gde možemo bukvalno sad ovog trenutka da odemo na samu obalu jezera, da se namažete i da ga jer tako odmah primenite na sebi. Ali je izuzetno važno, znači, radno aktivno stanovništvo koje, znači, svedoci smo, znači, naša svakodnevnica je izuzetno ubrzana i tako, nemamo prosto vremena da se relaksiramo tako, da pružamo idealne uslove za relaksaciju, detoksikaciju, jedan odmor u predivnom parku prirode, tako da bih svim mlađim ljudima preporučila i ljudima srednjih godina, znači više ne važi pravilo banje su za babe i dede, tako? Naprotiv, da je to meni neko rekao ranije, ja možda ne bih došla u stanje u kom sam bila, da. Jeste, hvala vam na tome što ste rekli to, da, jer je prevencija u stvari pola zdravlja, opet dolazimo do toga, i banje jesu za mlade ljude, jer treba bolje sprečiti, lečiti. Vidi nju, pa tu si, a ja te tražim po celoj banji Rusanda. Molim te, tišina, mir u vazduhu, maska na licu, ja uživam, a ti, molim te, odjavi emisijicu. Dobro, sam ću. Dragi naši, vidimo se u sljedećoj emisiji, Srcem kroz ravnicu, u nekom novom gradu, dok Nina sređuje bradu.